Chodź, chodź. Podriš samo na što prolazimo, znači ono samo nekako, ja vozim žip, wrangler i samo nekako. Neću dugo, samo malo pažnje. Pa mi nismo pogrešili, to je pogoda. Prvi deo vam je pravilni, pročitajte ga. Rezultacija svake etape će ti napisati. Da vidimo gdje su mikrofoni. Čekaj, mikrofon je tu samo da izvučem ovaj... Ej, pa ajde, pa šta vam kažem, pobedite. Znači ćemo se. Sve potpuno jasno. Jel ima ovdje crtice života? Ju, košo, grebanje, grebanje. Jugošo. Nešto se izblera. Jugoš nešto je lupilo. Samo smo udarili u stablu. Sada ovdje idemo gore. Ovdje je bio neki uviđaj, pa je ove plave trape. Ovdje dole ima žurkica, ima prečica. Ali jedino može svitlo da se izađe. Počelo je. Počelo je habanje delova za kompresor. To me čarije. Meriš vreme. Meri, meri. Koša na brzincu. Uveđaj muziku. Gdje je stazao? Što nisam upalio druga svetlova. Kako se pali svetlo? Na on! On! Sad ga ovdje gore žaci ti pogasu. Kidaj ga. Kompresor! Da kočem prije drveta? Da, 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 obavezno. Koji si broj? 65. 65% u hotelu. Ajde. Ljubiše mi kvari kadar. Bože, 3, 4, 3.
Thank you.